touching the pliva. Stop. Hide it. Danas gledate kako sam ja učila da plivam. Ina, hoću da ti naučim da plivaš. Stop. Hide it. Lako, ali sam bila uporna. Obožavam more, baš me opušta. S Arijom je uvek zabavno. Mišići su tu, samo malo da odmorim. Ali ja ne odustajem. Arije, gde si? Čekaj me. Ugledala sam prelepi kamenčić. Jupi! Obožavam da gnjurim. To je jako zabavno. A ja imam školjke. Ima školjka. Sad ću se pravim da je vam izravim. Imali smo pravu tortu. A sada i do zvezda. Pravim tortu, sad će da bude gotova. Sina, torta je gotova. Za čas, samo da stavim u rernu. Evo, jedan je sladoled gotov. I na drugi, evo, pravi. Jesi ti već napravila jedan? Čekaj. Igramo pešku. Sašta nešto da pravi. Za vas sam napravila jedno srce. Ma. Prisnu tebe! Ha, ha, ha!
Pobedili smo, a sad malo da proslavimo. Idemo! Nam nije nikad dosadno. A sada opet za plivanje. Jej! Konačno sam naučila da plivam. Ovo je baš bilo zabavno. Uživam u moru i opuštam sva svoja čula. Baš sam gladna, obožavam kukuruz. Njam, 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 njam. Kada sam na moru, ja sam neumorna. A vi? Nadam se da ste u ovom videu uživali kao i ja. Pacite like, volim vas. Ćao!